Dobro jutro, dobrodošli u naš novi Zale dnevnik. Ja sam vaš novi voditelj Miloš Đukić, inače sam influencer, vodoinstalater, električar, da kažem i pevač. Nadam se da će vam se svidjeti naš dnevnik. Danas imamo eto specijalnog gosta, prvog, izvolite komšija. Dobar dan, poštovanje. Ja sam Jovanović Duško. Sedite. Ne tu na stol. Eto ti. On inače radi u čistoći. Pozdravim sve Beograđance. Želim najlepše. Želim, nemoj da smeješ ti sa mnom. Ja sam Jovanović Duško. Evo gde sam. Aj, nađite mi jednu ženu, brate, jer nemam. Dobro, reci nam, pričat ćemo o čistoći. Vi ste radili u čistoći. Jeste 36 godina, 9 meseci. Na kojim delatnostima posao? U Dorčaru. Pa dobro, na čemu? Na metli? Na metlu, kantu, metlu, teraj. Samo sam teraj. Super. Super. Danas sam u penziji, već 7 godina, super. Hvala mu Srbiji. Šta se popijete? Pivo može. Pivo. Može, majke mi moje. Ladno, može. I tako ti je to. Mora i volite neka slušaj građani i Nemačka i svi. I volite će s vama jedno da popijem. Sve najlepše želim ceo Srbiju. Nisi nam rekao čistoći. Čistoća je zakon. Možeš da otvoriš. Čistoća je zakon za nas. Znači samo ste radili na metlu? Na metlu. Na kante ništa. Ne. Znači kolica i? Kolica, nema kantonu malu, metlu. Hajde, cepaj! Mujo! A jeste li vi nalazili nešto ko uka dok je radio? Ne. Nešto vredno? Ne. Ja sam doneo svaki dan po dve kese pun, krompir, pasulj, sve su mi dali radnje koliko od zaleta. E, jer sam čisti tu, dve škole, penzionerski dom i sve sam to i jeo sam kod njih. Svi su mi dali. Upravnik kaže, šta radiš Jovanoviću? Rekao, čistim škole. Čistimo go. I zašao direktor, kao slušaj, nemoj da mi diraš tog radnika, on za 10 radi. Za 10. Ja u pola 6 sam već tu crtan. Znači ti si, vi ste radili ono što nije do vas. Da. Zato zbog Bašića. Zbog Bašića. I onda sam naišao na jednu, vodi dete u školu. Dobro jutro, dobro jutro. Čija si ti? Kaže, Čkara mi je brat. Ue, Čkara? E, baš su, jer ti se sviđa mi jako crno ovako? Kaže, jeste. Ajde, majke mi. Čopava malo, ali dobro. Mi u kafani, evo, Čkara su njih pet, piju. U Dorčalu. Uuu, ti si poznat u Dorčalu. Uuu, gdje je bio pa nije mogo ništa. Gdje, kad je prošao sa autom, pijenom kolom, izgledi 2000, 3000, da mi, tap, i evo ti, Jovanoviću, evo ti 2000, 3000, sve pozovi tvoje čistače da im dam pare, a dje pijam ko dube. I majke mi moje, prošao sam super, 36 godina, 9 meseci, radio sam u čistoći, služio sam Srbiju. Ajmo živjeli. Ajde živjeli. I dobro mi došao u prvu emisiju. Dobro te našao, sve najlepše želim ti. I da se oženiš, da te oženim sa jednom cigankom. Pa šta te briga? Aj! I oni imaju dušu, je? Miloš, to je to. Hajde, živite, živite. Ništa, živjeli. Hvala ti što si gostovo. Doveđena sve na lepše. Pa dođi nam opet. Da dođem na svadbu. Važi. Vidimo se. Dođi nam opet, sve najbolje. Ajde, sve najbolje i tebe. Ajde, čao, čao ljudi. Sve najlepše želim. Ništa, vidjeli smo prvog gosta. Čekamo i posle izveštaj sa terena, ali idemo na važne vesti. Danas je deo Krnjače ostao bez vode oko 5 sati ujutru zbog veće havarije. Vode nema i neće biti do 22.00. Nisu nam dozvolili snimanja. Neka cev je pukla azbestna veća. Tako da nema danas ceo dan vode, deo Krnjače, Zage, Mali Vuk, kod broja 17, pa ne znam tako to. U restoranu Mir, gde sam ja inače nekad živeo u Jataganu,
Trojica su se napila da je morala da reaguje i hitna pomoć čak. Jedan se usro u kafani, jedan se upišao, jedan je povraćao. Hitna pomoć je odvela dvoje, morala je, na ispiranje. Ovaj drugi onako u treći, odnosno u strani, je nastavio put kući levom desnom. Jedva je, kažu da je pao na pola puta. Znači strašno, ljudi nemojte toliko da pijete. Ja pijem, ali to je preterivanje po meni, majke mi. Da se usere, bolje da sedete na WC šolji, evo meni WC šolja služi ova čista za goste, da ih služim pićem, ladno, ko led, zato što ima ih led unutra. Ali nemojte toliko da pijete, nije zdravo, ja sam smanjio duplo, tako da želim svima da, ako mogu, i da ne piju uopšte. Nije zdravo, eto vidite taj slučaj što smo dobili sa terena, strašno. I idemo na sport. Inače, sponzor moje mise je Heineken. Ne znam ko voli da gleda sport, koji voli sport da gleda. Idemo prvo na odbojku. Igrali su naši protiv Nemačke. Pobedili su 3-1. Rezultati su bili 22-25 za Srbiju. Prvi deo. Drugi 25-20. Treći 22-25. Četvrti 19-25. Bravo Srbijo, bravo odbojkaši naši, svaka vam čast, živela Srbija. Idemo dalje na vesti. Svetsko prvenstvo Srbija, Litva. Boga mi, 68-87 za Srbiju. Svaka čast, 68 razlika, 87, znači dobri smo. Odlični smo. Inače, Litvanija je tukla Ameriku, a mi smo uspjeli Litvaniju. Svaka čas našim igračima. Svaka čas našim košarkašima. Znači, da su nam živi i zdravi. Da nastave tako. Danas u Žarkovu došlo je do krađe za malo. Bio je su dvojica, jedan je ušao u radnju, jedan je tipov, kako bi se to već reklo. Teo je da krade, vladao je obezbeđenje, međutim, sreća, tu je jedan dobar mušterija od te radnje, jahči malo bio, uspio da savlada lopova, ovaj drugi je pobego, što je tipovo, uspio da ga savlada, zvao je policiju, držao ga dok policija nije došla, uhapšen je. Ali eto ljudi, šta se radi, pokušate da kradete radnju, prodavnicu, bilo šta. Ne isplati se danas krasti uopšte. Eto, vidite kako može da naiđete na nekog, tako da vas uhapsi, pošten čovjek, svaka mu čas. Čekao i policiju, predao ga policiji, izgubio svoje vreme, spasio je tu prodavačicu od lopovluka, hteli su kasu da uzmu novac, ima i kamere. Ne isplati se ljudi da se krade danas, strašno. Nemojte to da pokušavate, bolje radite pošteno bilo šta. Izvinjavam se, tako da se ne isplati krasti. Sad ćemo na dalje vesti. Idemo na vremensku prognozu. Za sredu. Temperatura 25 stepeni. Padavine 0%. Vlažnost vazduha 53%. Vetar 11 km na čas. U četvrtak 26 stepeni. U petak 27 stepeni, znači idemo na toplije dane. U subotu 28 i u nedelju pada temperatura za 1 stepen, bit će 28 stepeni. Bez padavine, znači cijela nedelja, što je dobro. Idemo dalje. I idemo na građevinu. Videli ste da smo hteli kod Eminovog dede da radimo kuću, odnosno da bude Eminova kuća. Dosta predloga smo mu predložili, dali. On je te pristao, te nije pristao, te hoće ovako, te hoće onako. Uglavnom, mi se nismo uspeli tu dogovoriti što ste gledali u klipovima ili ćete gledati. Šta god smo mu predložili, ne valja. Tako da smo morali da obustavimo radove, to su najvažnije vesti, što vam govorim sa terena.
Morali smo da obustavimo radove kod njegove gradnje, kod neserija, zato što šta da radimo, morat će na pauzu da ide. Mi smo hteli Eminu stvarno da pomognemo, da se ta kuća završi, da Emin ima svoju kuću, ali nismo uspeli sa njegovim dedom nikako da se dogovorimo. Vadi se na to malo dvorište, na ovo, na ono, svašta nešto, ne znam šta bi rekao. Morali smo da obustavimo radove, pa ćemo vidjeti dalje šta ćemo. Mi ne odustajemo, ali nema dogovora. Vidjet ćemo, on je za sad na hlađenu, na stand-by, to što bi se rekao. Nema drugi. Videli ste, smo dobili novog člana, prihvaćen je u ekipu za sada, Maleni. Pomaže, radi tu s nama, što ćemo gledati u klipovima. Nadam se da ćete ljudi da ga prihvatite, mi smo se saglasili da krene s nama nove klipove, nova snimanja. Uradio je to već koliko epizoda, vidjet ćemo. Tako da mi smo ga prihvatili, po meni deluje pozitivno, vredanje. Posluša sve što mu kažete da uradi. Mada voli malo da bocka, ali da, to ne bi bilo zanimljivo da tako ne radi. Tako da Malinom želim puno sreće kod nas. Gledali ste Zale dnevnik, vaš voditelj Miloš Đukić. Vidjet ćemo se u sljedećim dnevnicima, bit će bolje, duže. Nisam imao danas dosta gosti i ostalo. Nisam bio toliko ni spreman, iskreno, ali bit će bolje epizoda, bit će više gostiju, bit će izveštaj sa terena. Danas nisam dobio snimke na vreme sa terena. U sljedećoj epizodi bit će, znači, izveštaj i sa terena. Bit će svašta nešto novo, novi gostiju. Jedan gost danas mi je, recimo, odustao. Bilo bi duža emisija, mnogo bolja. Ali dobro, s obzirom da mi je prva epizoda, malo sam imao i tremu, iskreno, priznajem. Tako da potrudit ću se maksimalno za sljedeću epizodu. Maksimalno koliko mogu da to bude baš ono kako treba. Želim vam puno zdravlja, veselja, gledajte nas u novim epizodama, u novim dnevnicima. Znači, bit će, kao što sam rekao, izveštaj sa terena, obavezno da se ubace u naš dnevnik. Hvala vam puno, nadam se da vam se svidjela ova epizoda prva, da ste mi prihvatili, ali bolje će biti sve bolje, druge epizode, treći i ostalo. Hvala vam puno još jednom. Pa šta drugo da vam kažem, znači, vidjeli ste sami, treba još jednog gosta da imam, zanimljivog, to je specijalno iznenađenje za drugu emisiju, baš zanimljivog gosta, ali je nešto morao hitno na teren, tako da ja nisam kriv. Trebao sam i Uku nešto da snimamo, nije došao. Neške obaveze imao. Emina isto nisam snimao. Polako, bit će svi. Biće i neke goste koje ne znate, kao što ste upoznali već jednog. Biće svašta, nešto imam u planu, ali kad se radi dnevnik, ne mogu sve da ih skupim, što bi se reklo. A i vanredne izveštaje sa terena, eto, nisam dobio danas. Hvala vam puno, vidimo se u sljedećem dnevniku. I idemo na sport. Ne znam ko prati sport, ko ne prati, ovo sad ćemo odbojci. Moram ponavljati. Mumlo sam.